Da li ste spremni za jednu revijalnu igru? Da malo zagrejemo ovde publiku i kremalih ekrane. Može, publiko, može? Može. Milane, dođi ovde. Sandra, tam. Ovako. Ova igra se zove Maza i Lunja. Izvini, jesam ja Maza ili sam ja Lunja? U našoj vezi. Izvoli Lunjo. Ja volim da se mazim. Maze. Koja je Maza, koja je Lunja? Da ne bude sad ovo, jer vidi da ako je muško, ženski, bit će pakao. Čekaj, ovo je... Uzmi to. Misliš da se poslužimo? Da se poslužimo. Evo ovako. Imaćemo jednu revijalnu da vidimo čisto koliko smo hrabri i smeli, ići ćemo u parovima. Dakle, znate kao u filmu on Maza i Lunja, pa sada jedu špagetu sa različite strane, svako. Ko bude bio bliži, kome ostane manje špagete, ta je realno bolji i dobija wild card za sledeće putovanje. Hoćemo prvo da gledamo žene ili muškarce, možda bolje žene. Pa da ti kažem nešto, ja sam... Ja se ozbiljno plašim. Ja sam u prdnićima uvek volio gledam te ženske scene zajedničke. Muške meni. Vidite, ja delujem ovako s ovim bradama i sa ovim... Ok, hoćemo prvo dame da vidimo. Ajde. Ohrabrite ih, molim vas, stavite. Stavite bombonu. Čekaj, na kome krenu? Polako, idemo, koliko blizu možda možete da se poljubite, ako mi je feeling. Ako ne može, ako je on sada već ovaj... Nisam bre ništa. Imam i rezervnu. Imam i dužu, ako hoćeš, Vilane, da duže traje ova bolja. Ovo između tebe, čekaj, ja ću da izmerim. Čekaj, ne možemo pomoć rukama. Ne, ne, pusti. Pomoć rukama. Stavite usta ko Maza i Lunja, nemaju ruke. Nisu imali Maza i Lunja ruke. Pa dobro, pošto mi imamo. Pa znači, ajde, ne kukaj. Pazite kako se... Pazite kako se ponašate da ne bi šinteri došli. Molim vas, dame, da vidimo koliko ste spremne da idete daleko u kada je ukus. Aj, lagano. Pa gde da stavim ovaj deo? Sandra, nemoj da me razočaraš. Grickaj. Strašno, strašno. Nikad niste jela špagete. Op, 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 op. Ne! Oho, kako ste bliske! Još malo. Marija, pa ne može, da moramo da vidimo do kraja. Ne! Još malo! Marija! Još malo! Još! Još! Čekaj, još! Čekaj, daj to parče! Ljubav, joj ćemo da ih počinamo. Ček, daj mi da ih. Vidi, Ogi. Mi ako pokidamo ovo... Vidi, jedino da ja došao nos, operišem sušo. Ako sad mogu nos, operišem na skrati. Nisam izo strane malo. Ali da ti kažem nešto. Ja mislim da je to sjajno. Ovo, devojke, je više jako uzbudljivo bilo. Ali ja ti kažem nešto, ako mi pobedimo ovo, Ogi, mi ćemo morati da počnemo živimo zajedno. Verovatno. Brati, šta ti kažem, srećno ti bilo. Ovo je uzrak za mene. Jer kop... Sada će mi da uživam. Ne znam šta će ovdje biti za uživanje. Ovo je jezivo, stvarno. Ovo je jezivo. Vidi, znaš šta, u startu smo izgubili. Jer tvoj nos će me drži na... Imamo granični. Ovo, vrati, ovo... Ja sam to... Ovo, ovako. Ja ne sam da te gledam, malo mi je neprijatno. Ma šta ti je neprijatno? Da ga gledam! Meni malo prekažeš, ajde, ajde. Gledaj ga, u oči ga gledaj. Gledajte da se gledate. Gledajte da se gledate. Kaži mu da ga voliš. Volim te. Kaži ti njemu. Čekaj sad. O, Bože. A šta sa strane? Nema sa strane. Ba, ne može sa strane. Gle, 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 gle. Ali čekaj, ajde nama, ali... Čekaj, živio scenu, kako zove, kao dve lame. Jesi gledali lame u zovu? Kako jedu sa stranju. Da je neko došao, pljuno bi ga. Vidim da su napisali, ja mi gej šov, ko sam sraves bilo. Šta sad, evo iz filma scena, šta bi bilo? Ogi,
Ništa pobedio. Izvini. Pazi. Ovo, ako smijem ovo za uspomenu, kad me neko pita, ovoliko blizu sam mogi ubio. Ovoliko mi fali da sam gej. Ovoliko fali. Ok. Pa, očekivao sam da ovo pljunete i da nastaje se ljubite, ali što, ok? Ovo puta smo izdeverile. Ok, ovo je bilo, jeste zadovoljni publiko, ipak da vama ide.